Dobro večer, građani i građanke Virtoslavije. Gledate Vrt dnevnik. Najvažnije vesti. Kao što znate, Virto Tito se vratio među Virto Slovene. Očekujte specijalnu emisiju posvećenu samo toj temi. Sport. U toku su pripreme za veliku nagradu Virto Srbije. Organizatori tvrde da staza nije skliska, iako je izgrađena na podmoskim pločicama iz 1984. godine. To je kulturno nasleđe. Nećemo mi sada tu nešto da glancamo, kažu izvođači radova. Kultura. Najan filmski festival Klikerče. 10 kratkih spotova o životima takmičara. Favorit je dokumentarac Zašto baš ja da se kotrljam nizbrdo. Ekonomija. Inflacija Virtoslavije je porasla za 0,3 klikera po hlebu. Iz vrha virtomunističke partije poručuju, bar nismo kao oni koji hleb nemaju. Nauka. Vitoslovenski naučnici razvijaju novi sistem antisudara. Problem je što zahteva da klikeri stoje u mestu, tako da se tehnologija još uvek testira. Tehnologija. Vitoslovenska aplikacija za javni prevoz dobila je važno žuriranje. Sada pokazuje bar neki autobus na mapi. Međunarodni odnosi. Vitoslavija uputila žalbu YouTube Savetu bezbednosti zbog niskog dometa. Savet odgovorio, objavljujte češće. Nova trka Kliker Kupa SFRV bit će održana u Virto Srbiji u Kragujevcu 27.11. tačno u 20 časova. Ne zaboravite da pritisnete volim, podeli i pretplati se. Gledali ste Vrt dnevnik. Do sledećeg gledanja. Pozivam vas, Božidar Boža Horvat. Živeo Virto Tito, Virto Slovenija i Virto Slavija.